Dobar dan. Falim te, Bože. Sedite. Dobar dan, dobar dan. Gde ste dosad? Brada mi već izrasla. Ama čutite, čoveče. Gde sam? Gde sam? Žurila sam. Znate šta rade po autobusima? Znate što su mi radili u autobusu? Lična karta. A ovo je vaša. Moja. A gde je njegova? Njegovu nema. Sam vam lepo rekao da ponesete moju. Vaša ostala u bolnici. Ostala tamo kad ste bežali iz bolnice. Eto šta sam rekao. Igor Luboviću, čutite i sklonite se, molim vas. Kako se zove ovaj čovjek? Boško Despotović. Je li on vlasnik te agencije Perspektiva? Jeste. Vi ste tamo... Ja sam tamo sekretarica. Od čega je bolovao gospodin? Od čega? On je skroz naskroz bolestan čovek. Ako je nešto uradio, molim vas, odbacite mu to na ludilo. On je potpuno neuračunljiv. Aman bre, ženo, nemoj više da me braniš, molim te. Eto, jesam ja rekao da treba da ga vratite u ludnicu. Vi, Goluboviću, možete ići. Idi bre već jednom. Mrš! Vi, mir. Zašto je bežao iz bolnice? Vi biste bežali, su vas strpali među te ludake. Pa je li to bolnica ili ludnica? Čista ludnica. Sve ludak do ludaka. Šeta i leči ovako druge ludake. I sa kog je odeljenja pobegao? Odeljenje deviznih štediša. Pa zar je otvoreno takvo odeljenje? Nažalost, da, gospodine inspektore. Samo otvorit će se i druga odeljenja. Otvorit će se odeljenje za unesrećene sekretarice. Otvorit će se odeljenje za televizijske gledaoce. Svako od nas će imati svoje odeljenje. Molim vas, dajte mi reč. Dosta ću ti! Ja sam vam 100 puta rekla da se ne mešate u te prljave, odvratne mafijaške stvari. Koje su to stvari? Vi možete da idete. Ajde, idemo. Ma hoću da znam koje su to mafijaške stvari i šta se ovde događa. Tišina! Kako je on pobegao iz ludnice? Kroz prozor. Dosta, čoveče! To nije ludnica, to je obična bolnica. Tišina, pitao sam kako je pobegao. Prvi put kroz vrata, drugi put kroz prozor. 2 puta. Prvi put u pižami, tad su ga ulovili, a drugi put kroz prozor i tada je zaboravio ličnu kartu. O, luda ženska glavo, ona me naterala da izađem kroz prozor. Ja sam lepo htio da izađem kroz vrata, ali ona me nagovorila. Pa vi ste luđi ovde od svih, vi ste najluđi. Vi ste za odeljenje prolupali u sedelica. Ja sam se... I to mi... Jeli, to mi je hvala što vas spašavam ovde kao davljenika. Nemojte više da me spasavate, molim vas. Molim vas. To mi je hvala što sam jurila ovde autobusom, što su mi pocepali čarapu, što su mi rasupali kozu, što su mi supali čašalj iz glave. A bolje su ovi supali jezik. To mi je hvala. Da se malo ohlade i izvedite ih na... Neću da se gladim. To mi je hvala. Jel mi to hvala? Mi to hvala? Napolje. Mi to hvala. Mogu li